balik kamera. Ni čak i dovde. Znači možeš zaboraviti cijelo ovde. Testiramo da se tvoje mačke... Ma da izlazi bre napolje, daj! Što brate? Da izlazi mani! Mani izlazi napolje! Napolje oboje! Pa neće napolje! Može koža, koža na sedješta bre izlazi... Pusti! Izlazi napolje! Evo vidi Miranje, smirio se, okej! Okay. Skloni bre! Ti nam stvarno izlazi napolje! Ozbiljno? Da, izlazi napolje, daj! Pa izvinja, tete je pao na ovom testu! Ajde, izlazi napolje! Ma neki pa... Nije ljubite, not pet friendly! Ajde bre! Ne, nije pet friendly, ali nema veze! E, pokušaj gore dvaje, tako bez mačke već može, tako već dolazi opse. Samo da ti kažem da je auto već pao na prvom testu. Pre nego što kažeš, pričaš. Ćao ljudi, dobrošli na Petrovski YouTube kanal, ja sam Aleksandar. Ovo je Tijana, inače na Instagramu upisana Wonderduck, bit će njen link ispod. To mi je sestra, mnogi koji nas gledaju, sećaju se prošle godine kad smo bili u Egiptu na moru, testirala je Kamilu. Jel tako beše? Da, Kamilu. Pre Kamila, da. Snimali smo neku promociju Jaguara F-Pace i tad si isto učestvovala. Ali si više bila kamerman umjesto Igora. Bila sam kamerman koji se smrzavao po onoj zimi, ali ono okej. Okay. Bila si stativ, to je okej. Okay. Naš plan je, pošto imamo gomilu auta koje smo testirali mi, muškarci, stalno dobijamo komentare i poruke da Tijana, odnosno žensko, neko istestira nešto. Šta radiš? Koncentriš se sad na kameru, nismo još počeli testirati. Sada nešto prvo pitanje da pitam. Je li ovo namenjeno ovako da... To je za malo decu klackanje. A, okej, okay. Znači stari je za djecu. Stani, uglavnom Tijana će svog ugla da testira Audi TT, tako da ona ima neke svoje tamo stavke, napravila spisak ovaj. Da, stvari. Ja sam napravila neke ženske kriterijume koji su nama ženama generalno ti kriterijumi jako bitni. Dobro. Pa ćemo da testiramo iz našeg ugla da vidimo kako nije dosta, ovo je test. Dobro, dosta, sad krećemo. Muškarci, vi ste dovoljno krećemo. Testirali. Krećemo, idemo sad na lokaciju pa ćemo da nastavimo tamo dalje. Bila upaljena kamera. Nisi normalno. Nisi upihio. Ne, prva stvar, ne sviđa mi se koža sedišta, zato što se mnogo leti. E, počinje kiša. Mislila sam da ću da ispadnem kroz prozor, ne znam, mislila sam budi da ću konkretna. Da ispadnem. Budi konkretna, moramo po prvi kiša stinemo, pošto počinje kiša stani, da mi propasti. Naš prvi, okay. Naš prvi klip, prva stvar, rekla si da je bitno... Da, sedišta se malo ljuljaju, jer još uvijek nisu prišao kljena, zato što sam vozio Osijek, pa sam ih vadio i eto, nisam stigao već pola godine. Ono što mene zanima, glavna stvar kod ovaj sad, rekla si da auto koji voziš treba da bude dinamičan, da bi šta, da bi stizala po gradu kad kasneš, ali tako, koja je već forest on? Ovako, samo da se koncentričemo, okej. Okay. Reci mi, je dovoljno dinamičan, nećemo puno se uzikati u svom koleva? Ne, jeste, okej, okay. Ja uvijek i svuda gdje god idem, ja uvijek kasnim, tako da meni treba jedan jako brz, dinamičan auto, okretan. Baš okretan i nije, ali brz jeste, tako da mislim da ovaj auto je rješenje svih mojih problema što se tiče kašljenja. Znači prolazi ove? Prolazi. Počinje kiša, tako da pokvarit će nam kiša prvi naš zajednički test. Tijana, ti si rekla da hoćeš da si napravila par stavki, stavi tamo da mi bude u pozadini auto. Rekla si da si napravila par stavki kojima ćeš oceniti auto, kojima ćeš sva kola da ocenjaš par ženske stavke, tako? To ćemo kasnije. Ajde prvo krenemo od dizajna, ono, ukratko. Uzmi ti kameru u ruku, nisam ti ja voditelj. Uzmiš kameru, snimaš sebi kola i glasni priči. Sviđa mi se ova haoba, zašto možeš lijepo ovako da... To nije haoba, to je gepe, pojede se ne spriči na osku. Ovaj spoder šta je već, ne znam, možeš ovako udobno da se smeštiš. Realno, okej, možeš staviš tu sebi piće, koje trenutno nisu poneli, generalno tu okej. Treća stvar koja mi se, to je ne treća, druga stvar koja mi se ne sviđa, jeste haoba. Što? Mnogo malo mesta ima kad hoću da jede, znaš ono drugarica. Vucku. Tipa nas pet, ono naslonju se na kola, ono... Ne, imaš nitama dalje. Šta je sad bilo? Nemam mi sedaš nitama. Kad bi se ovako izmerili, znači jednostavno, a kako je seksi, nizina, to se zove nizina. Ne, nije seksi uopšte, zato što ivičak je do ovde. Znači možeš zaboraviti cijelo ovde deo auto, to je sve otknuto. A fele? A da te pitam, ne, fele su okej, ono sviđa mi se. Generalno boja kola se slaže uz ono što ja nosim, inače volim plavu boju. Dobro. Ne, sviđa mi se to što je auto nizak, zato što evo gledaj, na primjer, molim te da demonstriramo. Ja sam sad na primjer u štiklicama. Pa dobro. Ja sam dolazim... Moraš jasnije? Kako sad uđem u kola? Pa, znači ovako? Na guzicu, brat. E, tako upadneš. A kako da izađem, gledaj, znači u štiklicama, ja moram ovako. E, onda dođe ovako frajer dati ruku, kaže, au, ruk! A to je do tebe, to što se ugojila. To je, da. Oceni sad, oceni mi sad u principu... Što?
Šta fali retrovizorima? Jer imaju neki senzori to. Šta, da li imaju senzori retrovizori? Da. Ne, ne, nemaju, priča su jednostavni, što? Ne, zato što sam misli, ono, ja vozim auto i udarim nekog čoveka u ruku. Ono, što udara ja čoveka? Jesi se, omane mi se. Nekad ja ne mogu da procenim dole, pa čovek ovako tu stoji. Jo bože, ti neko će ti prijaviti za ovo, znaš? Ne, ne, ja to ne radim, inače. Sada smo da provjerimo da li tete ženski auto i da li se sviđa jednoj ženi. Da. Šta, misliš da se dizajna tiče? Ženski auto sviđa se jednoj ženi, da, realno pogledaj, auto oceni je mali, ga, ajde od 0 do 10. E, 7. Kako možete sviđa, brate, meni kad se nešto ne sviđa, ja kažem 7, da budem ono... Aha, okay. Da budem kao kulturan prema toj auto kući. Ocene si ga dizajn od 0 do 10, 7. 7. E, još ću ovo popisati. Ajde bih ga uzela. E, ajde, ja bih da testiramo gepek. Meni je jako bitna stvar. Ajde, možda testiramo gepek. Kakav, šta radiš ti, bet? Pa, brat, pa da testiramo gepek. Za koliko ono... to dana, majke ti? 3 dana. 3 dana? Ono, ajde, može 4 dana da prođe. Ajde, opere gepek. Joj, brat. Nemoj tu da mi ovoj, kiši. Nešto, nego da vidimo da može sve da stane. Ok, evo, moja torbica ovako može stane. Tijena, kisnemo. Malo ćemo brže. Pa ne može... Kisnemo, brate. Dobro, ajde. Znači ja sad s ovim kolima ne mogu da idem na more, šta? Možeš na more. Šta, znači ne razumem. Idi avionom na more, ajde, oceni ga. Pao je. Sledeći stav. Probam da, ono, nokte ove, kako se zove, da mi ne popnu kad otvaram. Dobro, ja ću ti pući nokte, to je jako bitna stvar, jel da? Neće. Sreće pa nemaš prstenje, pa neće da mi izgrebaš auto. Jel prelazimo sad na interijer? Ajmo na interijer. Evo, samo da ga ne pali sve u redu. E, ajde sad da vidimo što se tiče unutrašnjosti, interijera. Prvi utisak. Kako ti čini? Klot. Šta klot, b***? Izašao 99. godine u Kaliforniji, on ti je bio bomba. Znači, nije klot, ne pričaj gluposti. Ne, prostvarno. Svetlo sam upalio, zato što je u Beogradu evo kao da ima ono pola jedan noću, u stvari je 6 popodne. Kako sam ti čini mi se klot, zato što jednostavno pogled, prazno. Ne znam, ja sam naviknuta da ovde taj infotainment bude malo onako nabuđeniji i lepši, ok, ja razumem, malo mu treba pripomoć. Ali ono, generalno, previše dugmića, dobro, previše dugmića zatvori, dobro, dobro, volan, a? Jel ima ovde negde nešto za taj radio i to, jel? Nema, naravno, drži se, volan se drži tako i to. Ostavi taj telefon, ne držiš telefon, valjda stvarno da voziš. Gledaj, ne, držim ga ovako, znači, okej. Okay. Ja kao stari brat moram da budem savjestan. Znači, Tijena matura, koliko imaš, 24-5 godina, Tijena položila prednost 6-7... Sa 17 godina se položila. Kako sad? 24. Da, ja znači ima 50 godina voznog iskustva, tako da ćemo... No, sam dobro, 8 godina voznog iskustva, tako da nju ćemo da uzmemo kao reper za ženskog vozača. Evo. Šta reši? Okej, može da prođe ovaj, kako se zove, tako, sviđa mi se. Kad se šminkam, znaš, onda da šminku... Evo, za šminku imaš s obe strane, vidio? To i moja drugarica mora... A znaš šta je problem? Kako će mi drugarici iza da se našminkaju? Pa misliš da će stanu drugarici iza? Pa neće stati. A kojih je? Znači, u principu... Znači, mogu samo da biram jednu. Tu ga ocenjuješ pozitivno, a? Da, tu je pozitivno. Oceni! Like. Dobro, šta još imaš od stavki koje treba da ocenimo? Ozvučenje. Što je bitno ozvučenje jednoj gospođi? Da mogu lepo da pevam sa drugaricama, da se prehlipamo kad idemo negde u klub naš, ono, da bude atmosfera naprava, tipa da... A, da se zagrejemo lepo, da. Jebate, curimo da kroz pozor, čekaj. Da. Da se zagrejete? Da se zagrejemo. Pa ajde, pali ozvučenje. Kako se pali, moram prvo, u stvari, čekaj. Jesmo dali kontakt, nismo, ajde da vidimo. Da. E, ovo je problem, to ti kažem, znači sad... Pali se, klikaš ovde, ajde, filozofe, ti se... Koja si ti rodila, 2019? A, vidi ozvučenje. Ha, pazi ovo! Okej, imam problem s masom izgledom, kako učenje ocenjaš ozvučenje? A, ne, može da prođe, sviđa mi se, to je okej. Mogu da pevam sa drugaricama, lepo da se zavljam... Ozvučenje ima kasetu, što se tiče radija samog ima kasetu. Čekaj, stani, samo sekund, kako se zove, što se tiče tog infotainmenta, to... Da imam kako bi ja punila svoj telefon. Ma kako punjenje nema, Tijena, 2003. godine? Pa izvini, molim te, ti kažeš znači da sam ja... Gle ovo. Nema tu da gurneš. Opa. Nema tu ušta sloboda. Znači, okej, ovo je pa. Znači, infotainment mi se ne sviđa, pa ima Bluetooth makar. Ima moj mobilni. Kako da povežem, kako laptop, ono, ne laptop, bože. Telefon? Auto, da. Pa nema Bluetooth. A šta je ovo, izvini? To je za klima uređaj više. Dobro, klima radi makar, ako ništa... Pa dobro, pa što ne bi radila Bože, pa nije ovo zoki bebe. Ti hoćeš meni da kažeš, ovaj tvoj tete, nema Bluetooth, nema ovaj, kako se zove... Nema Bluetooth, oceni ga, ajde, dobro. Imaš, kupi onaj štekjer u body u punjač. Ne, to gledam ovako, pao. Šta sad, majki, ti ocenjaš?
pa štikle da preobujem, kada izlazim u grad ne mogu da vozim u štiklama, moram da vozim u nečemu rampa naš, ali mi se nešto ne sviđa, smeta mi volan, ono, gledaj. Dobro. Smeta mi volan, vidiš, moram da svaki put više... Šta, jako bitna stvar je za žene, moraš glasniti da se ja deram, jako bitna stvar za žene da štikle preobuje u autu. Pa preobuj se kući, bet. Pa ne mogu kod kući da se preobujem, znači gledaj, ja vozim i onom fazom hoću da imam mjesto da se preobujem. Ja sam 183, ja imam normalno mjesto. Napolje da se preobujem, ne razumim, šta to? Dobro, i šta to, i to ne valja? Ne valja. Pa. Šta ja sve neću da uradim za ovaj Petrohec? Po najgorem nevremeno snimam. Ajde da čujemo dalje. Pa rekao sam mi da testiram volan. Nema mi prospe šlag za nokte, molim. Stani. Što je sa problem? Prospeš, evo ubiću te. Pa moramo testiramo da imam. Alo bre, nemoj mi na volanu testiramo. Alo. Prekide to. Obustavi. Daj mu minus. Ne sviđa mi se. Baš me briga, nemoj mi lag za nokte. Dobio je minus, okej, minus. Jebote, odakle ti vadiš ti na te stvari, izvini? Pa ovo ja sve nosim, to je moja ono svakodnevnica, znaš. Dobro, i što sad kao, čitaš knjigu? Ne sviđa mi se položaj volana. Volan možda se pomera, dobro? Dobro. E, dalje. Jebote, ti si baš spremna. Spremnija si od mene iz okije. Položilo! Položilo! Dalje. Ovo nisam iskreno očekio da će stane. Sekund da vidim, kad imam frizuru, znaš, kad se ja sredim, dobro. Tako dalje, da im dalje... Pa, jebote, sam pokisao ti jedan... Gledaj ova, co? Znači dobro. Imam fazom 2 cm. Ima dovoljno mjesta za punđu. I što se te prelazim preko rupe, ono... Ma daj, dobro je, dovoljno mjesta za punđu. Okay. Pazi, generalno za potrepštine imaš svašta, nešto više što ja nosim od stvari. Nosim ovdje, šta je ovo, ovo je desetka, šafciger, tamo je imbus, ne znam da li vidite sa strane, ali... Šafciger, apsolutno ne trebalo. Šafciger treba svakome, pogotovo kao zidete. Uglavnom, ovaj, imaš i dosta pregleda, tako da možeš svašta da, nešto staviš. Da, više zanima. Šta? Ovo je mekano. Dobro. Dobro, ti ne jašaš konja, šta reš, izvini? Pa, kad ja, ono, moram naglo da zakočem nekad i u nekom momentu može se desi negdje da čukne, pa ako čukneš onako ko da... čuka, bre? Ko pitam... čuka, ti ili drugarice? A drugarice isto, da, isto je tako i sa njene strane. Ovo je tvrdo. Moramo da, ovo je tvrdo. Moramo da obustavimo ovaj test. Ne, stani, ne, prva stvar, znaš što ti primijete kod tebe, ja ne znam kako se otvara za, ovaj, ono, za gorivo. Poklopac. Dobro. Ja ne znam gdje je ono... Priču jednostavno, nije tu dole. Dole, tu, ispod, samo što sam tu da... Znaš šta bi našla? Da, ne, nemoj otvarati, ali tu se otvore, da. Znaš što je bitna stvar? Ajde, hauba da im kako otvaraš. Da, hauba mi je bitna. Ajde. Dobro, otvorila si. A što ti je bitna, hauba, majki ti? Pa, sad ću da ti objasnim. Evo, kada mi se nešto... Nemoj zatvarati vrata, zaključat će mi se auto, bok te. Šta mi, to ne valja? Valja, nego ima automatsko zaključavanje. Pa i, kad se nešto desi ovako, u mojim situacijama... Ajde, vidi, otvorile! Pa naravno. Dobro, a šta kad se desi, šta onda ti radiš, izvini? Ja onda ovako pogledam i sad vjerojatno kulja onaj dim onako, ja se ovako pomislim, aha, okej. Okay. Moraš glasiti, ništa se ne čujem. Ništa se ne čujem! I onda stanem ovako negdje sa strane i ovako, upomoć! To će generalno, biti super! Znači, otvorila si haubu, znači... Opa, hauba nešto pada. Onda ne, ću pada. Morati ovako upomoć! Dobro, zatvore haubu. Šta je se? Haubu, okej. Haubu sam da otvorim. Oceni. Dobro. Može, prođe. Šta je ostalo? Ajmo unutra. Ajde. Ti sledeš s one strane, drži. Ja vozim. Ja s one strane. Ti voziš, mogu ja da vozim? Pa to nismo jedino probali. Gleda ovako, ja mislim da bi bio red da ja vozim tete, s obzirom da gledamo da li meni ovaj, kako se zove tete, odgovara na tebi. Da, ja isto mislim da ti ne treba da voziš, tu smo se složili, bravo. Ne, nismo se složili. Jesmo, složili smo se. E, ajde imamo kako bi parkirala ovaj auto. Parking, a? Da, to znači da bi ja morala da vozim. Idemo, ali naćemo neki bezbedan prostor za parkiranje. Bezbedan, što fali, ovo ti hoćeš da kažeš da ja za svojih ovih 7-8 godina, Da, hoću to da kažem. Iskustva nisam naučila da vozim. Hoću to da kažem. Sad ćemo da probamo, ovdje smo kod nekog marketa, nije ni bitno, sad ćemo probati da uredimo jednu jako bitnu stvar. Tijena, možda... Čemu služi ovo? Ostaje to tamo, to služi za dotezanje vestgate-a. Zašto to stoji ovdje? I za dotezanje tog sedišta, u stvari ne, za dotezanje vestgate-a je desetka, a to je za dotezanje sedišta. Da, desilo mi se to, mislim, dešava mi se često da ja tipa parkiram negdje, ono, generalno ne mogu da pronađem auto gdje sam ga parkirala. Desilo mi se recimo u Ušću da sam ga parkirala na P2, a u stvari je bio na... Pa ko zna u Ušću, nema veze. Ja sam otišla na P1 i onda sam... Malo ćemo ti pojednostavimo sad zadatak, dobit ćeš ovaj veliki parking, ja ću sakrijem negdje auto. A da imamo kako ćeš ti lako da ga nađeš. Može. Da imamo dalje auto u pečati. Da imamo kako ima drži te cup holder. Evo ti pare. Kupi mi neko piće ga zove. Pa dok ti kupiš piće ja ću da auto sakrem. Mislim samo da ne bi bilo pojente da ja testiram
to je da pričam nešto o ovim kolima, da ih prethodno ne vozim. Tako da ja mislim da bi bio red da nateram Aleksandra da mi da auto i da ja malo da ga provozim. E, ok, to je to, kupili smo piće. Sad ćemo da nađemo mačku, da vidimo gde je, pa da nađemo kola. Šta? Pa vidim tebe, da, izvoli. Znaš što je meni bitno da ja mogu lako da nađem auto? Zato što mi nije poenta da vozim neki auto kao što na primjer ovo crveni Punto, ono generalno kojih ima gomila, ono tamo nije ono, ok, nije crveni Punto, ali ono generalno nije mi poenta da vozim neki auto koji je lako prepoznatljiv. Tako da... lako prepoznatljiv, valjda je poenta da budeš auto koji je lako prepoznatljiv. Da, poenta je, da, izvini, sad se previše skoncentrisao da pronađem auto među svima i ovdje kolima, ono... Dobro, god a damn, zašto? Gde mi je auto? Stani, objasni mi, kako ima veze da li voziš auto koji vozi svako drugi, šta? Da ne bi slučajno selo pogrešeno. Da. Dešava mi se, ne, stvarno mi se dešavalo. Dobro, zato što, teoreski, naš auto. Prethodno sam vozila, moj prvi auto je bio Peugeot 206. Nebo plave boje je bio samo iz razloga koji sam delila sa mamom, da nebo plave boje je bio samo iz razloga da ne bude sive boje, zato što su svi vozili sivi Peugeot 206 i onda da, pošto moji roditelji znaju kako sam, kupili su nebo plave da bi ja znala. E, okej, pa... Da, to ću sigurno da centiraš, da testiraš. Pip, pip! Tamo, čuo se tamo. Ja ga ne čujem. Pa pljusak je bre, ajde tamo je. Gledaj, gde su? Ajde, prviš da nađemo. Gde mi je auto? Evo ga auto, pogledaj. To je to. Da, upravo smo to tražili, da imamo da li radi. Da li je to stvarno moj tete? Jest. Jest. Prošli smo auto. Vidi sad ovo. Za sve hejtere, dušmani, crknite. E, neverovatno to da ovaj... radi da auto kao... bude ovoliko mali, a da mogu da stanu dva piće ovaj. Šta dva pića, druže? Može stane 8 pića, samo zavisi kako ispakuješ u gepek. Ajmo negdje nađemo malo više prostora za pakiranje. Zašto ti imaš samo tebe? Pa ne, poenta. Ja ti, ne, sad čekaj, poenta. Nekim, ali poenta snimaš malo i mene, znaš. Pa moj kanal. Dobro, poenta je da parkiram auto tamo gdje ima gomile drugih kola. Šta? Džoba, ti meni daješ kola da ja... tvoj auto ćemo tako, a moj ćemo da testiramo na moj način. Samo polako, molim te, samo polako. Sad kad me zgazi, kad ubacim prvo. E, da, samo jednu stvar da kažem, to ljudi ne znaju. U stvari to znaju ljudi koji me prate na privatnom Instagramu. Ispod će biti svi naši Instagrami, moj i njen. I Igor Ozok i svih ostalih. Uglavnom, ko me prati na privatnom Instagramu zna da je moja sestra mene jednom šta? Zgazila. Zgazila kad se parkirala, kad izlazila u Rikrc. Ovo je živa istina i sad se smeje iskreno. Veže se prema što se parkiraš. Da, a ti se skloni od kola kad... Pa znam, zato se i pomeram što dalje od auta. Ne izgleda mi ovo kako treba. Mašiš parking mesto. Šta je to? Znam se. Da li ti primećuješ da ovo ide? Dobro, šta s tim? Pa ne mogu parkirati. Parkiraj se, ne zanima me, parkiraj se. Stani, do... Uspela sam da parkiram auto. I to između dva automobila. Ti na šta je ovo? Kako šta je ovo? Pa najbitnije je parkirati auto da te neko ne odnese ono. Generalno, ja sam po propisima parkirala. Čekaj, najbitnije je parkirati auto da te pauku ne odnese. Da. E sad ovako, prema mojim kriterijima što sam ja postavila kao ono, iz ugla žene, da imamo da li ovaj auto prolazi ili ne. Gde prolazi? Da li te onako malo trese trema? Pa ono, da li je auto ženski ili ne? Da li bi neka prosječna žena kupila ovaj auto ili ne? Sad ti si baš prosječna žena, jedna prosječna žena. Dobro, ajde čujemo. Pa ne, ima još jedan bitan kriterijum koji vidjet ćemo da li će uopšte te položiti, da. A to je moram ja da ga vozim. Što? Pa da testiram auto kako je ono funkcionalno stanje, džabe to sad eksterijer, interijer, moram da testiram funkcionalno kako je. Znači ti mora da voziš auto da bi mogla da ga oceniš? Da. Kako se vozi auto? Da. Ja, možda ga voziš sa suda čovjek sešta? Ne. A ne možda voziš. A izvinja li, baš će test ono. A ne možda voziš auto. Tijena, podgovorit mi se da ću ja da vozim dizel. Ne, ali to spada pod kriterijima. I koja žena će da kupi auto? Koja žena će da kupi auto, a da ne može da ga provoza? Svaka. Nijedna žena, si ti normalan? To je prvi kriterijum ono. Ne smiješ da govorili da voziš auto. Jesam, da govorili smo se. Ne, vozim. Ne možda voziš, ne. Onda je pao test. Onda je pao, oboren je. A, kme. Vidim, znači, ne možeš da voziš pa makar pa. Samo nećeš, gledaj, ja hoćeš da ponim. Kme. Ili hoćeš da budeš, jeeej. Ne, nek bude kme, neće da voziš auto.
Tete se ne sviđa ženama i tete nije ženski auto. Nikak ga ne bih uzela. Vidi, to nije toliko loše, pošto mnogi kažu tete ženski auto, znači ipak nije ženski auto. Dobro? Da, nije ženski auto, definitivno, znači to je to za kraj. Nema veze, pa te ne možda osjeća. A pitam te još jednom. Ne. Dislike za tete. Dislajkovala ga, ali meni je draže da ga dislajkuje nego da ga lajkuje pa da završim u nekoj žardinjeriji. Tako da... Ništa za Petroheads, like, share and subscribe. To sam ne treba dobiti. I šta je bilo to? Kakvi su to baka prase potezi? Lajkujte, šerujte, subscribeujte. Pa da se imamo u sljedećem videu. Ćao. Ćao.